Ovaj ulazak Dragana Đilasa u predsjedništvo, koji je za cilj imao smirivanje tenzija u društvu, rezultirao je povećanjem tenzija i podelama među samom opozicijom. Posebno su oštri u strankama sa kojima je Đilasova Stranka slobode i pravde u koaliciji. Mi smo se sada našli u jednoj izuzetno neprijatnoj situaciji, da je jednostrano i praktično bez saglasnosti ostatka koalicije jedna članica naše koalicije dala određeni predlog Aleksandru Vučiću i sada se očekuje šta će Vučić reći, kako će Vučić na taj predlog odgovoriti. Ukoliko on odgovori pozitivno, time je, bojim se, de facto kreirana tehnička koalicija. Tehnička koalicija Srpske napredne stranke i stranke Dragana Đilasa. Narodna stranka neće biti deo te tehničke koalicije. Da ulaze u koaliciju sa Srpskom naprednom strankom, Đilas oštro demantuje. Poručuje onima koji kritikuju sastanak da ne učestvuju na ponovljenim izborima ukoliko ih bude. Kako mislite da uđemo u vlast sa ovakvom Srpskom naprednom strankom? Kako mislite da se krećemo ulicama Beograda sutra? Iz zeleno-leve koalicije Moramo kažu da ne razumeju svrhu sastanka održanog pre konačnih rezultata beogradskih izbora. Podsećaju da Upravni sud treba da se izjasni o nepravilnostima, te da će biti i ponavljanja izbora na pojedinim mestima u Beogradu. Smatram da je trebalo da istrajemo u tome da vidimo do kraja šta se desilo sa ovim izborima. Mi imamo jako dobar rezultat svi zajedno kao opozicija koji je negde izjednačen sa ovim strankama režima. Ukoliko je tačno to da će desničarske organizacije podržati režim, pa neka to uradi. Hajde da vidimo onda kako se pravi ta vlast u Beogradu. Zašto Đilas daje neku vrstu slamke spasa Vučiću? Hajde da vidimo ko je tu režim, ko nije režim. Jer ljudi koji su glasali za te desničarske organizacije sigurno nisu glasali da one rade sa Vučićem. Ovaj Đilasov potez je morao biti u nekoj vrsti dogovora sa svojim partnerima i sada se ulazi u neprijatne sukobe koji nikome nisu od koristi, veruje Dejan Atanacković, pisac i jedan od inicijatora sporazuma za odgovornu Srbiju, gde su se opozicione stranke obavezale na međusobno nenapadanje tokom kampanje, zajedničku kontrolu izbora, ali i neulaženje ni u kakve koalicije sa strankama aktuelne vlasti. U javnosti je zaista dosta opozicionih prepucavanja. Mislim da smo mi imali u suštini jedan predizborni period koji je obeležila relativno dobra komunikacija i bilo je tu zaista i nekih ohrabrujućih poruka koje su se dogodile između koalicije. Tako da se ja ne slažem sa razmenom oštrih reči u ovom trenutku i ne mislim apsolutno da je ovo sad nekakvo ugrožavanje mogućnosti, svakako jeste u nekoj meri, ali svakako nije kraj neke mogućnosti da se opozicija ujedini. Prema preliminarnim rezultatima, ni stranke koje su do sada činile vlast, ni ukupna opozicija nema lagodnu većinu za formiranje vlasti u Beogradu. Ukoliko bi situacija bila nerešena, kroz tehničku koaliciju bi se došlo do organizovanja ponovnih izbora. Natalija Lučić, Al Jazeera, Beograd.